Danas je sednica veoma značajna u okviru projekta ADB, Adriatic Danube Black Sea, projekta u kome učestvuje 20 država i koji je vredan 5 miliona evra, koji se finansira iz fondova Evropske unije. Rezultat tog projekta će biti, ja mislim da je 6 meseci, studija transportnih tokova, Jadransko more, Dunav, Crno more. Za nas je dosta značajno to, zato što kao Slobodna zona i opština Pirot učestvujemo u izgradnji logističkog centra, intermodalnog terminala. Ta studija će biti od nas velikog značaja zato što će ona pokazati kakvi su transportni tokovi, šta treba raditi, gde treba da budu naši korisnici, na koga treba da utičemo da bismo mogli da oživimo ovaj deo u oblasti logistike, onaj deo slobodne zone koji se ne bavi samo proizvodnjom, već i logističkim aktivnostima. Ovaj projekat je dosta značajan danas i sastanak zato što ovde učestvuju sada predstavnici nekoliko luka. Imamo luku Konstancu, luku Burgas, juče bio ovde i direktor luke Bar. Tako da smo s njima mogli da razgovaramo o prekomorskom transportu, mi već imamo dosta iskustva s tim. Slobodna zona Pirot organizuje dva blok voza nedeljno iz luke Burgas sa repromaterijalima za naše korisnike. Mi već imamo tu iskustvo, ali to treba pojačati.